Ljudi moji, ja sam totalno lud. Da krenemo na sam naslov klipa i po thumbnailu, što možete da vidite, jeste kako mi je pukao telefon. Lepo, skinuo sam kad ja sam punjasao uvese, sinoć, i trzao sam ga normalno. Sad bi ga trzao ovako, sad ću da vam pokazam. I tako sam ga trzao. I kako mi je ovako, kako sam ovako sam mahnuo rukom, meni telefon skliznuo pao. I ja sam mislio nisam da mu bude kad ono pogledam, lele. I dođe majka i pita me šta ima na ovo, ja kažem nema ništa. Ona kaže jesi siguran da nema ništa? Ja kažem ja sam siguran da nema ništa. I ja kažem znam šta me pitaš. I samo random odgovorim, samo nek sam živ i zdrav ja. I tu je krenulo smejanje. I ja sam se iskidao smeha, tako da to bi bilo to od ovog klipa.